Eto. I pozdravljamo ljudi moji, me Kovač, dobroći novi klip na mom kanalu. Danas ćemo ljudi moji, Vuk i ja, šminkati moju sestru Anju zatvorenih očiju. Evo ga Vuk. Pozdrav. Evo je Anja. Znači danas će, evo je tu šminka, danas ćemo da je šminkom zatvorenih ne očiju. Ne vide šminku, evo. Čačka je nos. Ovo je povodom 100 subscribera, tako da možemo počnemo sada, gdje je meni ono maramo. Evo. E, prvo, ide pozdrav ovih 15 osoba. Đosla M, Jovana Jakšić, Bogdan Vasić, Andrija Dimović, Petrović Milica, Jovana Milošević, Veljko Damčetović, Vajšel, Marta Đorđević, kako dje, bože me začuvaj, Valentina Beočanin, Jelena Marković, Ogi Milunović, Bokana, Aco Pavićević i Matija Milić. Znači, za ovih 15 osoba idu pozdravi. Pozdravio sam ih. Sad pozdravili smo vas. Mariniju na glavu. Mariniju. On je već stavio ovu stvarčicu. Dobro, lopit ćemo da stavimo. Jesi stavio, Vuče? A? Da. To su te Helanke Andrano. E, sad dozimajte koje hoćete. Ajde, ja ću... Ne, ja ću dozimiti, ja što ću? Pa dobro. Jesi uzao? Čekaj da ti krenim na pravu stranu, malim te. E, prskali nju na facu. Ne na facu, nego miris. Gle, kada te držiš u nju. A gde da prskam? U nju? Da. Dobro. Puva si ga zagazila. Ok, sad sam ja, možda. Stani, dozim šumare. Ne, neću. Hoću to što je palo, ne mi. Čekaj, šta je? Ne, evo ovo ću dozim. Ne znam šta je, ali... Ovo je karmin. Kuku, stavi mi joo, nemoj da... Dosta si ga otvorio, bre, da se ti... Daj mi, daj mi. Daj mi. Upade. Nema vez, daj mi usta. Daj mi. Samo ti napipam usta, ja? Daj da ti ja šminkam, ne otvaraj usta. E ga zatvaram? Sad ja. Evo, zatvorio sam, drži. Ja mislim da ga sam. Ajde, sad ti Vuče uzmiš. Neću, to sam već uzao. Au. Šta je ovo? Isto za usta. O, ja ću ovo. Stavi i to. Jo, ne! Ne! Čekaj, palo mi je ono. A, znam šta je ovo, daj. Isto ne. Ko se isto na usta stavlja, Vuče? Da, a ovo se na usta stavlja, već da? Da. Nemoj ti sam... A ti se vidiš, jes? Karmin, čekaj! Karmin mi je pao. Jo, ćeš da umriš zbog Karmina, jebo. Mora da se zatvori. Vanja, da stavim opet Marini. Ajde, Vanja. Čekaj, Anja se zove. Pa šta je rekao? Banja. Banja je rekao. Kakav plošan. Ne sad mi padao. Nema veze, ajde, samo ga spustiti. Čekajte. Ajde, Anja. Evo, nastavljamo ljudi, Anja je nešto tražila dole. Ajde, sad sam ja. Kuku, sad ćemo. Ja sam ovdje, Maja, što sam uzela. Marinija, si stavio? Jesam. Ajde, sad sam ja. Ovo je... Evo je usta lepa! Slušaj ovo, Vuče, slušaš? Nice. Daj mi obrve, ovo je za obrve. Če, kuku, ne pretiskaj! Neću. Ja sam te grebla, čekaj, idi za reživo, daj. Aj, grebeš me, daj ga za reživo. Idi za reživo. Skip. Čaj, ne iđe. Čekaj, ne pretiskaj! Jesi ga zarezao? Oštre! Daj ti sad. Daj samo da ti nađem te tvoje lakice. Daj mi, brate, da te šminkam, gdje su ti ovdje? Tak, aaa, krema me. Dođi. Dođi još malo. Lazare, ti polo mi to, da li si... Daj mi još malo, bro. Lazare, moram da zareže. Ajde, stavio si. Gotovo. Ne, još malo trebam da stavim, daj. Neću sad jako iskam. Sad ja. Ti vidiš to. Ne vidim ozbiljno. Drži sad da zatvori. Ja ću dozem ovo. Šta je ovo?
Neki leptir, bre. Čekaj, palo mi. Brate, šta miš kako je on je, brate? Nikako. Vanzemaljac smo ga napravili. Nemoj da grebeš! Jesi mu dala onu... Ako je za kapke. Ne vidim, majke mi ne vidim. Evo, gledaj. Vidim... kad zatvorim oči, ne vidim ništa. Čekaj. Čekaj, ja da uzmem sljedeće. Ajde, ajde! Ajde, imate pojma sa šminkom. Pa šta ćemo, vrati, mi smo to po tome moderni. Daj drugo, čekaj. Ja sam uzeo ovo bronzer neki što je ovo. Ali si ga i šarao. Si uzeo drugu boju, vrati. Da. A ne znam, ja napomet. Dosta, dosta. Daj mi to. Sad mi otvori ovo, što sam uzeo. Samo da mi se ne prekine klip, ček se. Daj mi četkicu. Čekaj. Nice. Is it true? Dobro. Daj mi. Čekaj. Čekaj. Nice. Ajde. Daj mi, samo da mi je dobro. Znači, pogledajte me. Usta su mi predivna, ovo nikad bolje. Pa ono, otvorenih oči ne bi mogla tako da se našminke, ne znam šta. Ima da ne vidim kako, ali ajde. Daj, gdje si? Daj mi onu manju, za kapke. Ne mogu ovo, brate, da uvatim jednu boju, ovdje ima dvije različite. Evo ti, ajde. Ajde! Onu manju, čekaj, ću ovo... Evo zato. Ne sam, ovako malo manja. Ajde, te šta radite vi to? Evo samo da je našmikam, brate. Daći, ko fokaj pet ponoći. Čekaj da ga otvorim. Dosta, dosta! Dosta. Mi skinemo? Ne, još. Ne, ima još minka, bre. A još ćemo, a? Još. Uzmi se ti, sad ti. Si uzo? Jel sam ja u klipu, Anja, ali se vidim? Vidiš se. Ja se najviše vidim. Evo, ovo ću. Znate kako ona mi je rasveta, lepa, brate. Ko muđa da su ti ono. Sad, šta je? Znam šta je ovo. Gdje ste mi ovo? Znam. A ne vidim ništa! A nemo, a to je na usta, usta. Pu neke dlake mi potreći. Si uzo? Još, još. Stavit ću i još. Da si? Gdje si ti, gdje? A ovo su ti zubi, a? Može? Ajde. A ja sam uzmano. Daj! Pošlo! Nice. Ajde. Čekaj, samo da nađem rupicu. Zdaj na mirisu. Ne, zdaj mi. Zabandi su si ga na zaren. Šta ću? Vuču, uzimaj. Ajde. Gdje se opetlo? Na ovu rasvetu! To ti je telefon! Ovo sam već. Ne, ću ovo! Peče brzo. Evo ću. Ovo je Karmin. Ili... Ne znam šta je ovo. Da, ovo su šta? Šta? Daj mi usta, daj mi usta, tvoja usta. Ajde, ajde, ajde. Daj mi ono što spio za dvije. Robovu kuću. Nije to. Šta ćeš da uzmeš? Peče prsa. Uze ovo. Ovo ću ja. What the fuck? Šta je ovo? Te uze. Nema se. Daj. Usta. E to to? Jeste! Da skinemo? Pogledajte me na što liči! Kakvi smo profi, je! Idi sad snimi se tamo skroz. Viće ovo. Evo je moja naša. Zmijem da se ja pojavim ovdje. Da li bi želeli da vas poljubim jednom? Okej, evo sad ćemo da odjavimo klip.
ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Nadam se da vam se svidio ovaj klip. Subscribe-ujte obavezno. Subscribe-ujte obavezno na ovaj kanal i na Koma.x obavezno. Da, idemo ka 150.000 subscribera. 1000. 150. Teško 150 meni, subscribera, tako da to je bilo to što se... To je to što se tiče ovog klipa, nadam se da vas video i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav! Ćao!